Ne, ne, ovo je neizdrživo, ovo je nevjerovatno. Nemoj da se nerviraš, sada nemaš ništa od toga, nećeš ubrzati proces, trajeće pa će trajati. Ja ne znam šta čovek treba da uradi da dobije jebeni papir da može da parkira ispred svoje kuće. Dobre, ne nerviraj se. Ja se izvinjam što ste čekali, izvolite. Mi bismo dobijemo samo ovu potvrdu, molim vas, da mogu da parkiram u svojoj ulici ispod svog stana. Za koju ulicu? Marka Manojlovića. Da li živite u toj ulici? Ne, ne, ma kakve, mi živimo u svemirskoj postaji Atlantida 2, nego mi je tu zgodno da parkiram Space Shuttle kad dođem da obiđemo rodbinu.